sam slikao tebe, Đelevića i Marka. Zajedno ste od druge srpske linije. Sasvim kratko neko sećanje. Pa to su nekih, da kažem, evo već 20 godina nas. Troje smo zajedno od 2000. godine. U početku smo ja i Marko bili igrači. Da. Čika Đela je tu kao sekretar, on je tu i dan danas kao sekretar. Mare je trener, ja sam sada već veteran u ekipi, tu sam kapitan. Da pružim, tako je, tu sam da pružim podršku i sa igračima i treneru i da budem neki kontakt između igrača i kluba u nekim situacijama kad bude to neophodno. Duboki su koreni, 20 godina vernost. Tako je, to je zaista nešto fantastično, nešto što ću sigurno, nešto čime ću sigurno moći da se pohvalim i nešto što će sigurno biti... Istorija, čestitam. Tako.